Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Trip. Danas ćemo pričati o fantastičnom, legendarnom parfemu moje možda i omiljene kuće, a to je Guerlain. Parfem u kome se radi je Guerlain Vetiver. Savršen parfem za sve prilike i najbolji parfem ukoliko ste pušač. Da, ovaj parfem je pravljen sa idejom da kada se pomeša sa duvanskim dimom, on tek tada pokazuje svoje pravo lice i kako on zapravo radi. Inače, ovaj parfem su koristili John Kennedy, Harrison Ford i Arnold Schwarzenegger. Tako da, sama ta činjenica može vam već predočiti o kakvom parfemu se radi. Ovo je jedan klasičan muški, gospodski parfem. Ovo nije nešto što vrišti. Da, parfem jeste jako muževan, izdvaja se od gomile modernih, sladunjavih i plavih sintetičkih parfema. Ovo je, mogu slobodno reći, jedno remek delo koje retko kome se neće svideti. Jako svež, u jednu ruku umirujući, u drugu ruku podiže raspoloženje. Savršen parfem, može se nositi tokom cele godine, u svim situacijama. Možete ovo nositi na majicu, možete ga nositi na odelo, možda malo više naginje formalno, ali skroz savršeno može raditi i u nekoj opuštenoj varijanti. Jako lep parfem, ponovo može se nositi tokom cele godine, na svim vremenskim temperaturama. Možda neka savršena prilika za nošenje ovog parfema jeste upravo proleće, baš zbog te svežine i zbog tih zelenih nota. Inače, kao što samo ime kaže, parfem jeste zasnovan na bazi vetivera. I ovo je parfem koji je izmislio vetiver, parfem koji je uveo vetiver kao jednu od glavnih nota u muške parfeme. Savršena kompozicija sačinjena upravo od njega, nekih citrusa, to je bergamot, to je limun i note duvana koja mu daje dubinu i neku kompleksnost. Ispod svega toga prelep parfem od Guerlaina. Takođe se tu osjeća i klasična ona guerlainovska nota vanile, badema, nisam siguran čega, ali nešto slatko što možete prepoznati u bukvalno svakom njihovom parfemu. Jako muževan parfem, ali ne kao neki drugi, kao Kuros na primer, koji vrišti, koji tudari šakom u glavu ako ga prekineš dok priča. Ne, ovo je fin gospodski parfem, ali izuzetno muževan u isto vreme. Kao što rekoh, nosili su ga Kennedy i Schwarzenegger. Ukoliko vam to nešto znači, naravno trebate nositi parfeme koji vama prijaju, a ne nešto što je nosio neki političar, bodybuilder ili bilo koja druga poznata ličnost. Ali ovo je veliki parfem, parfem koji postoji već 60-70 godina, iz 54. ako se ne varam, možda 53. tako nešto. Nisam siguran, nemojte me držati za reč, ali jedan od najboljih parfema svih vremena. Ne biste pogrešili ukoliko biste rekli da je ovaj parfem čak i najbolji muški parfem svih vremena. Definitivno, ukoliko želite da mirišete zrelo, gospodski i da imate parfem koji će raditi kroz celu godinu u svim situacijama, pogotovo ukoliko ste pušač, ovo je najbolji parfem za vas, to jeste Guerlain Vetiver. To bi bilo to za danas. Ukoliko vam se dopala ova moja kratka recenzija, lupite like, kliknite na subscribe i do sledećeg viđenja. Pozdrav!